neko je jednom rekao, jedina razlika između čoveka i dečaka je u veličini njihovih igračaka. Pa ako je to istina, onda mislim da sam upravo postao čovek. Ili barem odrasla ninja kornjača. Upravo ova igraonica pripada našem zakletom neprijatelju, Oroku Sakiju, odnosno sekaču. Tipovi koji izvode ovu tačku nestajanja zovu se ninja stopala. Brzo deluju i teško ih je pobediti. Mi se borimo da se popnemo gore sprat po sprat sve do vrha sekačevog nebodera zla. To je kao neka video igrica sa mnogo različitih nivoa. Što u ovoj igrici ne dobijaš dodatne živote. Sve čisto. Baš lepo, Casey. Zašto jednostavno ne objaviš sve ninja stopalima? Kojim ninja stopalima? Kažem vam, ovde nema nikoga. Mislim da ste u pravu, gospođice Jones. Pa, to bi bilo prvi put. Dobrodošli kući. Baš onako kako smo ostavili. Cool. Dome, slatki dome. A ti si se brinuo da će ninja stopala naći ovo mesto, majki. Da, dođavola, nisam mogao da podnesem pomisao da bi mogli da naude mojim lutkicama. Ej, lutkice, mua, mua. Tatici ste nedostajali. Jeste, jeste. Mua, mua. Jesam li ja nedostajao vama? Jesam li? Čini mi se da je to mleko staro oko 3 meseca. To objašnjava ove grudvice. Ne razumem. Prošli put je kanalizacija vrvela od ninja stopala koji su nas tražili. Zašto bi ih sekač jednostavno poslao kući? Možda misli da više nema koga da traži. Znate, to što misle da smo mrtvi imaće svojih prednosti. Da, može da nam posluži kao element iznenađenja. Da li ti misliš ono što ja mislim da misliš? Mislim da on misli ono što ti misliš da misli. Ako on misli da ono mislim što ja mislim, onda misliš da ne treba da mislimo. Šta ti misliš? Sekač veruje da nas je savladao u onoj eksploziji u radnji gospođice O'Neill, što pravi našeg neprijatelja ranjivim na iznenadni napad. U redu. Ako ćemo to da uradimo, prvo moramo da saznamo sve što možemo o sedištu ninja stopala. Nisam siguran da mogu da uđem u taj sistem. Napravio ga je lično dr. Baxter Stockman. Šteta što ne znaš nikoga ko je nekada radio sa doktorom Stockmanom. Zapamtite, sinovi moji. Današnja bitka će biti izuzetno naporna. Morate da uđete u nju spremni. Ja sam spreman. Daj sprebijam nečiji oklop. Mislim da je učitelj Splinter mislio na nešto više. Mislim da je došlo vreme da vratimo sekačev mač njegovom bivšem vlasniku. E, sad si mi objasnio. Zaboravio si nešto? Možda bi ti trebao da imaš čas da nosiš mač, batice. Osim toga, ti si momak sa mačevima. Jesi li dobro, sine moj? Ja, samo sam se setio poslednjeg puta kada sam se borio sa sekačevim elitnim ninđama. Neću da izneverim svoju braću. Moraš da se zagledaš u sebe, da nađeš snagu koja je tvoja i samo tvoja.
Nećeš da ih iznevereš. Osjećam to u svom srcu. Ušli smo! Ušli smo! Morali smo da koristimo 3 različita algoritma za napad da bismo uspeli da provalimo algoritam enkripcije. Onda je to jednostavno bilo pitanje kreiranja lažnog računa i instaliranja udaljenog pristupa trojanskom konju. Mhm. Uzbudljivo. Ali možeš li da nas uvedeš unutra? Ma pusti to, nego odvedi nas do sekača. Ulazak unutra je lak. Dolazak do sekača, teško, ali izvodljivo. Mene brine ovo sve u sredini. Počnimo onda! Ja mogu da koordiniram kompjuterskim sistemom odavde. Odlično. Casey, ti ćeš da ostaneš ovde da bi zaštitio April za svaki slučaj. Naš četvorica idemo tamo u triumfalni napad. Petorica. Idemo. Parimetarski alarm. Vidi o čemu se radi i pobrini se za to. Ovde kontrola. Napadnuti smo. Počnite sa odbrambenim zatvaranjem. Prednji štit je oboren! Sa daljinskim upravljačem. I onda kažu da igranje video igrica satima štetno. Jadno ninja oklopno vozilo. Stvarno sam voleo tu veliku krcatu napravu koja proždire benzin. I siguran sam da ćeš da voliš i sledeće kog budeš napravio. A sada moramo da se držimo našeg plana. April, nivo 1 je završen. Primljeno, Don. Sada instaliramo program za zagrevanje. Znači, šta vi to tačno radite? Ubacujem virus koji će da onemogući njihovu unutrašnju komunikacionu mrežu. Han, izveštaj. Gospodaru, kamion je bio mamac. Šta? Ima još nešto što bi trebao da znaš. Video sam taj kamion i ranije. Pripada ninja kornjačama. Kornjače, žive. Ali Stockman me je uverio da su... Stockman. Stockman, odmah se javi. Stockman! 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 Han, pretraži zgradu. Sve ninče u poziciji najveće opasnosti. I pronađi Stockmana. Ne čujem te, gospodaru. Prekida se signal. Kontrola bezbednosti. Ovde Han. Čuje li me neko? Komunikacioni sistem je uništen. Šta je sledeće? Imam problem sa ulaskom, April. Možeš li da mi otkriješ šifru? Da, ali bit će čupavo. Šifru menjaju na svakih sat vremena. Dozvoli meni! Ha! Bučno, ali efikasno. Yeah! E, ovo se zove mnogo ninji. Yeah!
Stockman, hoćemo li ovo da radimo iz zezanja ili ozbiljno? Definitivno ozbiljno. Booga booga booga. Uradi onu tvoju stvar. Hej, Priv, povezao sam se. Spremi se sada da instaliraš šifre za pristup iz daljine. Upravo kreiram sinergetski interfejs. Izvini, pokušavam da radim. Izvini. Ekspres pošiljka za Leonarda. Ovo je bilo osvežavajuće. Nema sumnje da će još da ih bude. April, potreba nam je još jedan izlaz. Glavni ventilacioni otvor. Kanal se nalazi u severozapadnom uglu. Imam ga. Gde su kornjače? Kornjače. Pronađi. Izgleda mi kao da sam umro i otišao u raj tehnomorona. Wow, jedna kornjača bi dobro mogla da ispraši nekoga sa ovom napravom. Šta misliš da ovaj radi? To da je odgovor na tvoje pitanje, Tupane? Idemo, sinovi moji. Moramo da se krećemo. Šta je bilo, sensei? Osećam nečije prisustvo. Ovde nema nikog osim nas kornjača. Ne, nešto je ovde. Nešto što ne može da se vidi. Ninja stopala! Ne brinite, momci, došao sam pripremljen za ove kretene. Bravo u facu, nevidljivi kretenu. Razbit ću vas sve do jednog. Sto mu oklopa. Igraju se sa nama. Jeli? E onda je vreme da se i mi malo poigramo s njima. Ah!
se! Držite se! Pokrivam vas! Bravo, Ralph! Laser pravi haos njihovom oklopu! Brate, sad samo da poradiš na nišanu. Vidim samo dvojicu. Gde je treći ninja? Vreme da izvedemo oklope odavde. Dešava. Stockman, Han, neka se javi neko. U ovoj prostoriji je baš dobro došla ventilacija. Drži se, Mikey. Došao sam pripremljen. Električni snop je uključen. Kratki strujni krug. Brzo, Don, drži ga pre nego što... Drži se, Vatice, izvadit ćemo te odatle. Momci, u zaklon! I da tebe ostavimo, nema šanse. Napokon slobodan. Ne sa začuđujuće nevidljivim ninđama u kući. Hej, Doni, ne možeš da ih šokiraš? Ne mogu zato što ih ne vidim. Ja ću da se pobrinem za to. Ra, brzo misli! Odlično ste ovo obavili, sinovi moji. I uspeli smo da ugasimo vatru. Kojim putem sada? Gore! Kakvo je ovo mesto? April, proveri skicu zgrade. Pogledaj da li možeš da nam kažeš gde se nalazimo. Sve što mogu da kažem je da ste na 33. spratu. Nikakve druge informacije nemam. Ovo mi nešto izgleda poznato. I trebalo bi. To je laboratorija za genetska istraživanja ninja stopala. Znači, hoćeš da kažeš da je ova laboratorija ista kao ona u podzemlju? Tom, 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 tom. Prekini, Mikey. Ništa ne diram, stvarno. Sekač. Mislim da nije, Majki. Čini mi se da je ovo njegov genetski klon. Čini ti se. Ej, Doni, imaš li kakvu zezalicu u torbi za ove stvari?